Roditelji vrlo često dolaze sa pitanjem da li aikido predstavlja nešto što je preterano grubo ili agresivno ili da li deca mogu da se povrede, pre svega na treningu, a zatim i u svakodnevnom životu. Ja na ta pitanja najčešće odgovaram da je to pre svega potpuno pogrešno mišljenje, jer aikido jeste samoodbrambena borilačka veština, a ne sport. Čim ne postoji rivalitet i ne postoje takmičenja, samim tim znači da ne postoji nadmetanje. Ono što sam primetio prilikom opredeljivanja dece i roditelja za upis na treninge jeste činjenica da se već neki problem dogodio. Aikido treba u stvari da bude, kako da kažem, da predupredi problem. Dakle, preventiva, a ne posledica. Aikido pomaže deci koji imaju višak energije da tu svoju energiju kanališu i oslobode u pravom smeru. Na treningu, a i van treninga. Jer deca koja su sigurne u sebe i koja znaju da i vladaju nekom veštinom neće nikada primeniti i zloupotrebiti, nego će samo u nužnoj samoodbrani eventualno braniti sebe ili neke koji su slabiji pored njih, a ugroženi u tom trenutku. Desilo se da su se moja dva drugara posvađala. Ja sam bila iza jednog od mojih drugara i jedan dečak je slučajno mene pogodio pesnicom u glavu i ja sam uradila jednu tehniku i tako se spasla. Jedan dečak mi je prišao i gurnuo me da padnem preko stepenice, ali na svu sreću sam morala pad nazad. I onda sam se zaustavila i onda sam ustala da ne padnem preko stepenice. Imala sam situaciju kada me je drugar davio i ja sam njega uzeo i gurnuo sam ga unazad. Jednom, kada me je brat onako iz šala lagano napao, ja sam se odbranila pomoću aikida. Pozivam sve roditelje, kao i decu, bilo kog uzrasta, od 4 godine pa naviše, slobodno da se javi u Aikido klub Singidunu. Ja sam majstor Dejan Žuža 6. dan, mi radimo u osnovnoj školi Drinka Pavlović u Kosovskoj 19. Ako su ikada bili ugroženi u nekoj situaciji u kojoj nisi znali da se snađu ili da se oslobode od nekog zahvata ili da se odbrane od nekog udarca, slobodno neka dođu, neka pogledaju kako izgledaju trening i neka nauče da se brane.